jel se snima? Okej, snima. Pa, zdravo narode! To sam ja, Charlie Morningstar. Osnivala sam Has-Been Hotel. U kojem je sve sjajno i bajno, hvala što pitate? Kako god. Sigurno znate za predivne vijesti da ćemo biti sinhro za sezonu 1 i 2 Has-Been Hotela. Sekunda jebote. Ja imam, kurac, padam, sosić! Bože. Buk, čaos. Jesi li dobro, gospon? Blic, je nečujno. Pa o čemu se ovo radi? Pa, samo sam govorila narodu koliko je uzbudljivo što će biti balkanski Has-Been Hotel. Man, je li to krasno? Ali gotovo s tim mala. Okej. Operite svi bulje jer će sad firma koja ispakla na Hastimax sajt, ali plot twist. Još na YouTubeu i Balkanflixu, pa BAM! Plus bit će prerađene epizode jer su stare malo sranje u nekim delovima. Alaj, ljudi hoće ovo. Isuse, pa to je toliko super! Svaka čast! Kako ćemo to izvesti? Baš Bela, sad ću ti kažem. Bela je. Slušajte, frajle male, Hastimax se upario sa Balkanflixom, ja imam kurac, da bi se postavila Helova na još jedan sajt. I to još stare jebene epizode. 2 sezone, pun škar toc. I najbolji dio, prevod za sve još uvek rade samo ova 2 debila koji su valjda osnovali ovo, boli mi kurac. Oni su glavni. Nisu debili, velikim kurc. I tako kad izađu prve 2 epizode Has-Been Hotela, uskoro će izaći i novi pilot Helove na sajtu. Znači, ono će sve biti isto, ali profi. Ajme, to su najbolji mistikar! I sad će biti jedno duplo više glumaca. Ček, šta reče jebote? Pa da vidim. Znaš ko je Smelina ili... Okej, nemo sad sve odavat. Skušali smo. Možeš mi pušit kurac, brate, znaš li to? Odaću sve, znači sve. I to je super kod tebe, Blic. Iskreno. Ali narodu treba nešto da ih može iznenadit. Jer kao što svi već znamo, sinhronizacijama treba puno vremena. Kako god, jedva čekamo podijeliti naše sinhronizacije s vama. Uživajte u novim epizodama firme koji ispakla i Has-Been Hotela na Hastimax sajtu. Hvala vam svima, narode, što ste nas doveli ovde. Ne bismo mogli bez vas. Zaplakat ću. Ček, to je to? Ma ne kide život, poserimo se do kraja. Dobar dan, poželjica sam se vratio. Jebeš to, Bela, vidi, ima Nino, još jedna Bela, i Nini, i Veselin. Ovaj lik što liči na Baki. Vidi ti vaginu, i mačor. Vidi, dobar dan, evo te, do jaja nam je. Tužit će nas Prime Video. Evo nešto kaže dobro veče. Čekaj, Blic, Nino neće sad da se snima. Ljubi, brat.